Suparnik budi, suparnikom mojim te udaraj, one koji udaraju na me, štit uzimaj i oružje bojno, podigni se u pomoć mi hitaj, bojno koplje latite presjeci, put onima koji me ganjaju, rec mi duši, ja sam ti spasenje. Nek se stide i neka se srame, oni koji dušu moju traže, svi zloradi neka se postide i odbiju da se ne povrate. Neka budu kapljeva na vjetru, hej, neki anđel gospodnji proganja. Put im njihov klizav budi taman, nekih tjera anđel gospodnji. Ele mrežom ni za što zastriješe, jamu zame zlobno iskopanu, bez uzroka potkopaše dušu. Pogibija došla mu nenadna, ulovi ga mreža zamještena, nek tu svoju pogibiju nađe. Duša će mi radovat se Bogu, veselit se pomoći njegovoj. Kosti moje sve će govoriti, oj gospode, ko je tebi nalik, koji izbavljaš jadna stradaoca od onoga što mu dosađuje. I nište ga, pa će ubogoga, od njegova razbojnika ljuta. Usta nam je lažno svjedočanstvo, te pitaju zašto i ne znadem. Vraćaju mi zlo za dobro moje, sirotanstvo snađe moju dušu. A ja ti za bolesti njihove, već je tužan u koroti bijah, gladnim postom mučih svoju dušu. Molitve mi u prsima staše, kaza bratom ili prijatelje, išao sam oborenom glavom, kao sinak što žali za majkom, a oni se svesrdno raduju, kad se sluči da se ja spotaknem. Gle, kupe se, da, kupe se na me.
sve prostaci, a meni neznani. Sve me grde, odbiti se neće. E ja mi kao ništa vas besramni, škripe na me zubima svoje. Dugo li ćeš, gospode, da gledaš? Otmi dušu od tog napadanja, od tih lava jedinicu moju. Hvalit ću te u saboru veljem, pjevat ću ti u narodu mnogom, nek se zloba meni ne veseli. Da očima namignuli ne bi, bez uzroka koji mrze na me. Jer o miru oni ne govore, već na mir ne smištaju lukavstvo. Usta svoja razvaljuju na me. Ele, ele, vidi oko naše, gle, gospode, tamučati nemoj. Ne odstupaj, gospode, od mene. Probudi se na sud mi, ustani. Oj, gospode, na parnicu moju, daj mi pravo sve po svojoj pravdi, da se oni meni ne raduju. Ne daj da sve u srcu govore, dobro, dobro, tako smo ih htjeli. Ni da kažu toga proždrije smo. Ej, nek se stide i nek se zasrame, svi što zlu se uzraduju mome. Nek se ustidi u sram obuku, svi koji se razmeću nada mnom. Nek se svi vesele i raduju, što mi žele pravdu govoreći. Velik gospod koji se raduje, dobru svoga sluge smirnoga. A moj jezik hoće da kazuje, hej, pravdu tvoju uz svakdašnju hvalu.